U jednom homoljskom selu za Veštice sam čuo da je postala baba, u stvari ja sam s njom svoje vremeno pre 30 godina razgovarao, da je spaljivala Veštice. Prisivala ih, hvatala, lovila u ogromna železa i onda na bunjištu, na gunu spaljivala. Koliko je sad to tačno njen iskaz i priča, to je sad nešto drugo, ali jako se sećam te babe koja je imala 92 godine kad mi to priča. Koja je spaljivala Veštice, kažete, pre 30 godina ste pričali sa njom, kako ih je ona prepoznavala? Šta kaže su radile te Veštice, šta mi je ona rekla? Pa, Veštica je, to je nečista sila, to je jako zli demon koji uđe u dvorište, onda u nekom domaćinstvu pokolje jagance, ovce i tako dalje, jednostavno ih ugrize za grlo i onda strada, tako da celo stado može da uništi. Ili recimo čak i ljude napada, to je jedno opako stvorenje, poređavala jedno od najgorih. Tako da je ona prvo organizovala lov, pozvala mnoge ljudi iz sela da je opkole, da je uhvate i da je uvežu, pa je onda posle na lomači spalila. To je njena priča, to mi je ostalo pečatljivo. Da, da. Pomenuli ste vaš kraj, da, eto i okolo nas. Da kažete. Pa to je to od Homolja, te istočne planine, homoljski deo, zatim ovamo Pobrđe, Deliovana, Miroča i tako dalje, zavisno. A zašto taj deo? Koji je uticaj tu na tom, eto, istoku naše zemlje? Šta je to tu? Pa tu je mešavina raznih naroda, doseljenika iz Rumunije, iz Bugarske, tu je Tromađe, tu je vlaški, srpski živalj, tako da se to stapalo udajom, ženitbom i tako, svako je donosio neke svoje običaje, neke svoje verovanja i tako. To je želo jednostavno da se, kao što sam rekao malo pre, da se odbrani od nečeg, da pomogne sebi, da nešto, i onda je prizivao u pomoć takve nečiste sile, a one se jako lako odazivaju kad treba nešto da se uradi, pogotovo loše u životu. A recite mi, domaćinstva, na primjer, sada, eto, u vašem okruženju, jer koristite neke sitne rituale, na primjer, za ostvarenje nekih svojih želja? Pa koriste, mada u tome se ne izjašnjavaju, jednostavno, to je njihova tajna za njihov gde su bili, šta su radile, ali često, recimo, od uroka u svakoj kući, malte ne, svaka žena zna da obaje svom detetu pred spavanje, ako se budi iz sna, ako plače u snu, ako tako nešto. Ona koristi bogojavljenstvu vodicu najčešće ili prebaje neku bajalicu protiv uroka, pa se dete smiri i tako dalje. Znači, to se jako veruje, to je prisutno u svakoj kući, malte negde, ima male dece.